mi smo do sada nekoliko puta doživeli da su tu vršljali razno razni u izbornim kampanjama, obećavali kule i gradove i posle toga kad su pobrali sve glasove, zaboravili. Ovo nije mađarski doživljaj, ovo je regionalni doživljaj. Iz tog razloga ja mislim da danas treba izgovarati jasne rečenice, javno, i ja to činim. Možda ću ja jedini biti što se toga tiče, ali onda mislim da je to tako pošteno i normalno, da se te rečenice izgovaraju i da se kaže mi ćemo podržati, ali bi voleli postići dogovor oko toga šta je to što ćemo zajedno raditi zarad zajedničkog interesa.